reći da uprava je kako to nije dobro videla, ali mi kao uprava ne možemo ući u te standarde, u ono što je struka. Znači, struka je ono što oni odgovaraju s ličnom licenciju. Ja ne mogu reći, slušajte, vi niste isprojektovali tu i tu širinu, on sam to treba da zna. Vi morate to da kažete, vi ne znate da odobrite taj projekat. Ja sam razgovarala sa Miljanom Pešić, kad sam još banzala po svim ovim ulicama, generalno Otarašenje, ne znam, na nadavnice ulice, gde se se, da kažem, skitala Maja, gledali, i informirali da ona mi je rekla doslovce, da vaša služba odobrava te projekte, čak mi pokazivala neke projekte, gde su doslovce stoji da moraju biti po standardu urađeni. To su upravo treba da vas vidite. Koliko vi znate, kako vi možete uopšte da pustite projekat da se ulica tamo radi, tu je različita pešački prelaz, tu je različita, tu je škola, konkretno to je ulica. I svaka druga ulica, gde god postoji pešački prelaz, kako možete da pustite projekt bez da u projektu stoji da uličnici moraju biti dovoljeni. I kako možete da pustite projekt da se radi i na sred pešačkog prelaza gde su uličnici stoji šak. Ako nas sami znate kako su ti pogledi sa šakom. Mene to interesuje. Koja je vaša svrha, šta je vaš posao u vašoj službi? I konkretno, u skladu sa zakonom proveravamo da li u glavnom projektu su ispoštovana sva pravila rezultata pravilima građana koji se sadrže u lokacijskoj dozvoli. Mi ne gledamo standarde. Mi ne ulazimo u to da li neko projekt je ovo, na primjer, struju, kako nego, da li ima taj projekt, da li postoji projekt struje, da li su odgovarajući stručnjaci koji su licencirani, koji odgovaraju svoju licencu, stavili treći i sve podpise. Gledamo pravila. Pod upotrebne dokumentacije sada. Znači, samo da ja, meni bude jasno, vi samo gledate dokumentaciju, da li oni ispunjava u svoj poljoprivrednjava? Da li je potpisano? Ali što o toj dokumentaciji koji... Gledamo neke one stvari koje su tu predviđene u lokacijskoj dozvoli, širina, visina objekta, tako dalje. Znači, mi u konkretne stvari, u detalje projektovanja, ne možemo ulaziti. Koliko do toga. Ali, kažemo se... Uopšte nisu detalji projekta. To je osnova projekta. Tačno. To nisu detalji. Znate kako, nije detalj da li će vam žena spremiti predstav, ručak ili sladak pasan. To nisu detalji. Ne, ovdje da pričate, je vaša dužnost. Znate šta, zamislite jednog policajca, zamislite jednog policajca koji bi rekao, ja ne znam da li je prekršaj ako neko razbije izgled. Ne znam da li je prekršaj. Zamislite sada sebe, kao neko da je upravo iz izgradnje grada Niša, kaže, i planiram grada Niša, pa ja ne znam da li tu treba da bude oborazno Niša, kad neće da ulazim tu. Moj posao je da proverim da li ti imaš diplomu arhitektonskog inženjera. Mene to zanima, ostalo me nije briga. Ne može biti tako da gledati na stvari, to je okej. Ne, ali prosto ove informacije su nam jako draga. Ja pokušavam da pomognem za... Ja pokušavam da možda ukažemo neke stvari koje bi mogli da pomogu. Mi gledamo neke stvari i pokušavamo da to... Upravo ja mislim da je u Beogradu tako. Postoji dve mogućnosti. Da se formira tehnička komisija iz uprave, odnosno iz gradske uprave, da se formira komisija, ne iz uprave, da se lično formira komisija ili da se odredi određeno preduzeće koje će vršiti tehničku kontrolu ispunjenosti svih standarda. Možda je po kvadraturi na mnogo kvadrata da je lokalna samouprava ili opština, preko 800 da je grad. Znači, oni treba da provede standarde bezbednosti i ne treba da daju posao, tako? Znači, ta komisija koja pravi tehnički izveštaj vezan za kontrolu projekta, za kontrolu objekta koji izvedete, ona daje u formi zapisnika konstataciju, odnosno gleda tehnički pregled svih radova koji su izvedeni na objektu i na kraju daju predlog upravi. Da, ispunjeni su svi uslovi, podoban je objekat za upravu,
može se izdati upotrebna dozvola, opet potpisana, kažem, od svih, od ponovno nezavisnih licenciranih projektanata ili izvođača radova. Na osnovu tog predloga mi gledamo, vidimo... A ne gledaju da li to u skladu sa projektom? Znači ono ništa da reši opšti projekat. Ajde se neko mogu ovako. Koga mi trebamo, ćemo da ganamo, da recimo ne krene izgradnja dok projekat ne sadrži te standarde. Koga treba da redimo, kome treba da donesemo sve ove standarde, kako da krenemo te priče. Jer kad dođemo da pogledamo onaj glavni projekat, kažemo sredina, on bi ispunjeni su uslovi. A u stvari, samo život nisu. Znači, glavni projekat ima, znači, on je izrađen od strane odgovornog projektanta, potpisan, tehnička kontrola je urađena od strane drugog projektanta, od strane drugog preduzeća potpisan i dođe kao tako bez toga da je uopšte da su ispunjeni uslovi. Znači, Neko uslove ili ne? Prihvatite šta da nesu to uslove? ne, apsolutno bi trebali da pogledali. Pogledali bi, ja kažem sve do toga. Znači, postoji toliko stručnih lica koji su završili, koji su dobili svoje lične licence, koji su sve to potpisali, dođe do uprave, u redu, trebamo da zastavimo to, ali dajte i da vidimo šta je... Jeste lična odgovornost po svakom u tom lancu. Trebamo da stanemo i da kažemo, ne stanite, piše da treba da se ispoštovani standardi pristupačnosti, ovde nisu ispoštovani. Iako postoje svi ta licencirana lica koje su rekla da su ispoštovani, mi kažemo ne, nije ispoštovani. To se odbija, ide na drugi stepen, žali se ljudi, znači ti investitori se žale, ide na drugi stepen, odlazi u ministarstvo potvrđuje naše rešenje ili ne, onda postoji i sud i tako dalje. Znači mi se suprotstavljamo projektantima, odgovorno su učinjenici. Od zakona, znači, ako krenemo od konvencije danas o kojoj ne govorio, ako krenemo od konvencije, od zakona, pa od projekata, jedinica lokalne samouprave je nadležna da stvori mogućnost za sve projekte. Mene ne zanima ni projektantna kuća. Mene zanima da li ste vi u obavezi da to pogledate, provjerite i kažete ne, taj projekat ne. Ako niste, onda nam kažete da onda mi pritisnemo tamo gde treba da nađemo ko treba da kaže ne, takav projekat ne može da se realize. Jer nije mene projektantska kuća, jedna da projekat bivši koji godine licence ne interesuje. Ja gledam lokalnu samoupravu, mi smo glasali za vas. Vi ste obavezni da stvorite realno u svoj državi. Tako, ako vi ne možete da kažete ne, recite nam ko može, pa ćemo onda da odemo kod toga ko može.